Koja mamina slatka ljepota, ko? Dobro jutro. Bar smo ujutro raspoloženi. Ljudi, bukvalno danas neće biti jutarnja kafa live-a, zato što ću danas da se bavim podvaljivanjem mužu. A šta se da podvali mužu? Mužu ću da podvalim kako je dolazila čistačica i kako je ona očistila, a u stvari ću ja da čistim danas. Ništa me ne pitajte, fora je da mi se ne sviđa odnos te žene prema radu. Znači, meni se ne sviđa što ona kuka, aj, za ovaj novac neću ovo, neću ono, i dođe i pola će opet da počisti, pola neće, opet će muž meni da skače za vrat. I on kaže kao daje meni na telefon, ja ću njoj objasniti, kod nas inženjeri rade čitav dan za 5 puta manje para. Kao on hoće s njom da priča, burez moj, nema ništa od toga, ja ću uzeti počisticu. Uzet ću ovaj novac što je ovdje ostavio, ne znam ili ga vidite, evo dam ga na stolu, uzet ću taj novac sebi. Ili nije okej to da radi? Mislim, meni žao para, majke mi žena neće ništa uraditi opet. Mislim, neće ništa, hoće malo nešto tandara mandara, ono čisto eto. Šta dođe i kaže, e, za nešto što bi vam Turkinja radila 2 dana, ona će vam reći, biraj, hoćeš ovu ili onu sobu. Ma hajde, bogati, buraz, ako ne možeš cijeli stan očist, nemoj nikako ni dolazit, realno. Tako da bez veze, neću uopšte da je zovem, jer... Da je makar neko, da neko kao joj ne valja ti usisivač, buraz, imam perač podova, brat moj od 500 evra, samo ona i nema pojma kako se koristi. I onda će ona meni reći, ne valja ti zoger. Pa kad ga ne koristim, ja ne koristim zoger, i šta će mi dobar zoger kad se ne bavim korištenjem zogera. Tako da neke njoj sasvećam, ajde ja prvo sebi napravim dorčak. Moram mićka da okupam danas. I lagano što ba ja da dajem njoj tolke pare, bolje da ih uzmem sebi, realno. Kada ona i onako ne radi dobro, mada muž sad očekuje da se bude perfektno. Ali, ne vidi ono, ne primjećuju muškarci dubinsku suštinu problema. To jest ja da radim brzo i tandara mandara, samo da se vidi da je čisto, a to što u detalje možda neće biti najidealniji. Muškarci to ne mogu primijetiti. Ja sam mislila da je ovo neka četkica za zube. Međutim, ovo može da posluži kao jako dobra glodalca. Samo ću ovdje držim u ruci i da joj masiram desnije dok ne stignu ove glodalce koje smo naručili. Tako da ne znam da li je opasno da joj dam samo i tako da ja zadržim na svom prsutu i da joj masiram desnije kad bude plakala. A upravo moram u sterilizator. Ovo je došlo za onaj kao set. Za njegu bebe. Inače, budi čistačica mold frizura. Ništa me ne pita. Ja sam zapravo mogla oprat kosu da u beba spava. Gravi priliku. Samo da stavim prvo ove stvari u sterilizaciju. Ja sam oprat kosu. Malo mi oči nisu baš naj, ali... Never mind. Šta će burez moj? Neki dan jesam skinula šminku fino micelanom. Što više kad nemam naviku da skidam šminku. Kao normalan narod. Never mind. Nek se mi kosa osuši. To je to, sad da ubacimo sve moguće u sterilizator. Sterilization na 2 sprata. Ko kaže da je sterilizator bacanje para? Ja mogu samo da izjavim, pošto meni mnogi ljudi govorili kao Blaža, nemoj kupovati sterilizator. Mogu samo da izjavim da ga ja koristim ukvalno svaki dan. Znači, jedno što se tiče izdajanja, mi ne koristimo izdajalicu svaki dan, tako da nam nije kao neophodan sterilizator. Međutim, dude stalno padaju napod, glodalice, zvečke, igračke, sad to samo čušnete u onaj sterilizator, brate, na 2 sprata. 3 minute i ono je spremno opet za korištenje i ne morate da rizikujete da li će vam se, na primjer, istopit nešto od igračaka ili duda u džezvi ili u šerpi u kojoj otkuvavate, a desilo vam se to jedno. Mamina pametnica, ko? Trenutno pravim čistačicu za zube, kao što sam imala se zamagličim, imam ove simptome temperature kao što sam imala jutro s glavobolju i bilo mi hladno. Odmah, znači, pileća supica, ruka je pileće supice i čaja,
popila sam jutro 2-3 čaja, tu je tu, odmah mi je. Od mene ubio ova savjest, ja stvarno ne mogu da lažem mužu kako sam pozvala čistačicu, ja da uzmem novac. Nekako osjećam se kao da čini neko kriminalno djelo, još posle ako muž nađe taj novac, pa će onda da bude odaknet novac, aha, od toga, i onda će da saznam da će da izgubi povjerenje i smatra će da sam ja muljator lažov, i mada ja tako smatram mužu, pošto on Turci svi lažu, ali ja stvarno trudim da budem iskrena koliko mogu, maksimalno, tako da u ovoj situaciji mislim da je najbolja opcija da lijepo kažem mužu, da onda mu predložim. Reći da mi se ne sviđa stav one žene, ne sviđa mi se njen pristup k radu i bezobrazluk, i da ću ja pokušati sam da počistim, a da uzmem sama pare, to ću mu napisat. Neću, stvarno, ne mogu, brate. Lakše ima čistu savjest nego ovako se ubijat, brate, stres sebi nabijaš. Pa ja ubijao da sam ja psihopata, pa da mogu ovaj tipa lagat, varati to i bez griže savjesti, ali... Ko izmisli savjest? Šalim se, tako je bolje. Majke, mi treba svaki odnos, a pogotovo brak, graditi na iskrenosti, inače nema ništa od takvog odnosa, razumijete? Ja sad već udata žena, imam dijete, buraz moj, znači ne valja lagat mužu. Osim ako baš ne morate neke situacije, razumijem, svi ljudi lažu, to je normalno. Odoh mu napisao. Narode, muž se saglasio da ja čistim kuću i da meni plati isti novac. Neću ni ja za male pare da radim. I ovaj, kad bi ovako mogu buraz, ja kad bi imala od muža, ja nikad ne bi ni počela da radim, buraz moje. Ovaj, kad bi imala dovoljno novca, ne sad ovo nešto, razumijete. Kad bi imala recimo bar 500 evra mjesečno od muža, imao YouTube, malo ovo, malo ono, ja ne bi morala da radim, ali... Kontate, nije fora da ja gorim željom da radim. Ko još voli da radi, hajte molim vas. Ali, brate, gorim željom da imam svoj novac, to mi je bitno. I smatram da svaka žena treba imati svoj novac. Ja to uporno ponavljam i svi će vam to reći. Imat svoj novac, ne imat svoj novac je različito. I biti emocionalno i finansijski i nezavisan u svakom pogledu treba. Hvalite se na moj kanal da ne propustite više. Imat svoj novac motivacije. Kažu da se kod djece ukus k lijepom treba razvijati slušanjem neke lijepe muzike u pozadnju. Tako da slušamo turske pjesmice, tamo da ja usput slušam turske. Izja! Sreće mamina. Pametnice mamina. Ko zna sam da udara igračke, a? Mamina pametnica? Ti mamina pametnica? Uglavnom, pošto se muž saglasio, sad ne moram tolikom brzinom svjetlosti da čistim, zato što sad ne moram lagat da je došla čistač sa mog gatu. Dravućenje, nema laže, nema stresa. Laganje je jednako stres, nemojte da lažete, pretplatite se na moj kanal. To je to blaža čistačica challenge. Lagano, sve se može kad vam neko ponudi novac. Ali mora da uzmem od muža novac unaprijed, znajući njega i njegovu ljubav k novcu. Ma da, sve se može kad je žena motivisana. To je to. Ajmo lagano. Pere ovo podove ko majka. Moja majka. Tarzane, mamin. Ne ide se to. Mamin Tarzan. Ko je mamin Tarzan? Inače, ne boravimo u ovoj sobi, pa je sve interesantno. Kizio, oka ta moja? Ti moja oka ta, Kizio? Iako smo češći na time i upravo sam uhvatila sebe, kako opet imam sindrom odloženog života. Sad ću vam pokazat primjer toga šta znači imat sindrom odloženog života. Vidite ovu spavačicu. Ova spavačica je bijele boje. Ova spavačica je prelijepa. Ova spavačica je od jako finog materijala i bila je baš ono tipa skupa kao moje 3-4 spavačice. Ja sam nju kupila za porođaje. Međutim, meni je žao bilo nju da obučem jer ono fakat, ne znam, nju ima krvi i svega, upropastit ću je. 3 mjeseca nakon porođaja ja nju još nisam obukla. I sad hoću da je stavim, rekom, ma hajde, ostavit ću je za drugu bebu.
koju ba drugu bebu? Znači ovo je sindrom odloženog života. Ako imate lijepu haljinu, nosite je sad i odmah. Što ćemo i da uradimo. Evo je mom Viri bra, ovo je jako ružno i nekulturno, ali hajt, nebitno. Evo je moja spavačica, mega fancy, sa ovim rukavima. Ne vidim se naslage sala na ogledalo. Tamo iza mene. Vidim se leđa. Never mind. Uglavnom, nema smisla, znači, čuvati bilo šta za neka bolja vremena, za neke posebne prilike. Posebna prilika je sad i danas. Danas i odmah. I neće biti boljih prilika nego danas i odmah. I ne treba živjeti sindrom odloženog života. Nisam primijetila da sam opet počela to da praktikujem. Znači, najukusnije što imam, jedem odmah. Najljepše što imam, oblačim odmah. I nikakvog za neke posebne prilike. Nema posebnih prilika, nema štedne odjeće. Znači, nosiš sad i odmah, buraz uživa što sakom trenutku. Što ako sutra bude zemljotres, ne daj Bože. A ja ostavim ovu haljinu, nenošenu, pardon, spavačicu moju fancy. Tako da, ostalo, nisam imam. Kako mi se vidi, donji veš. Inače, u toku su čišćenje i radovi. Tako je dolgo gorištima, to je privremeno. Da. Znači, nema smisla čuvat bilo šta za bilo kakve posebne prilike. Sad i odmah, znači, obući i nositi, a ne čekat posebne prilike. Posebna prilika je danas. Svaki dan je posebna prilika.